Mnogi bi rekli da boljka o kojoj ćemo govoriti i nije bolest. Međutim, oni koji su se borili sa njom kažu da je to prava muka. Problemi sa alkoholom, to je naša prva tema. U ordinaciju nam stiže pravi predstavnik naroda. Kada ga vidite, pomislite da on nema baš ni jedan problem jer je stalno nasmejan. Ipak, ni najveselijim ljudima ne cvete uvek ruže. On se borio i pobedio problem pića, a gost nam je pevač Rade Jorović. Dobrodošli, dragi Rade. O, gentlemanski. Da vas pitam, Rade, mnogi ne žele uopšte da priznaju da imaju problem sa pićem, ali kad ste vi shvatili da ste taj problem imali da morate da ga rešavate? Pa dobro, ja sam radio na početku karijere, to mi je jako zasmetalo i shvatio sam da moram da prekinem ako mislim da se bavim ovim poslom i da održim porodicu. Znači, i uspeo sam. Znači, može čovjek da se trgne da. I da problem leži. Hvala vam što ste nam došli. Hvala, je li nešto se popije? Nema, hvala. Samo voda. Mnogi nikada ne priznaju da ne mogu da kontrolišu svoju potrebu za alkoholom. Kako da znamo gde je granica, kako se ovi problemi rešavaju i kada počinju, reći će nam naš sledeći gost. Psihijatar, dr. Aleksandar Vujošević. On je stručnjak za lečenje ove vrste zavisnosti. Dobar dan. Poštovanje, doktore. Dakle, mnogi ne žele da priznaju, ne obrate pažnju na taj svoj problem. Ali je li postoji neka granica, neki moment da kažete, e, ovaj čovek ima problem i možemo da kažemo, ovaj čovek je alkoholičar. Je li to kad neko pije jedno pićence dnevno ili pet pića dnevno ili prosto neki drugi metod? Znate kako, razvijanje alkoholizma ne zavisi samo od količine alkohola, koje je naravno jako važno i jako utiče na taj razvoj alkoholizma, ali ono što je jako bitno je i struktura ličnosti i prihvatanje tog problema. Neko ne vidi svoj problem i o tome možda najbolje govori to da se od 100 ljudi koji bi trebali da se leče od alkoholizma reči samo njih 8. Znači, tako nizak procenat lečenja ne postoji ni u jednoj i drugoj bolesti. Hvala što ste nam došli. Izvolite, smestite se. Kako je počela u stvari ta priča sa pićem, sa problemom uzimanja više žestokih pića nego što bi trebalo? Sećam se da je baka donela jedanput neku šljivovicu koju mi zovemo meka rakija, kao neka malo blaža varijanta, i ona se obično pije u letnje vreme, ali predveče. I ona je to malo zašećerila, to kao da nam malo vrati snagu, pošto radili smo neki težak posao i tako dalje. Ja mislim da to nije dobro i to je prvi put kada sam ja probao alkohol i normalno mi se usladilo, kasnije se posle usladilo još i više. I onda samim tim kasnije, kada sam počeo da se bavim ovim poslom koji se bavim, neizbežno je bilo kada si u kafani, kada si na veselju, da se ne popije, a već sam kao dete nalađen da popijem. Prema tome, to nije dobro. Ali vam kažem, u Srbiji se rakija tretira kao jedna vrsta leka. Kada god neko ima virus, kaže popi jednu čašicu rakije, kada ga boli glava, popi jednu čašicu rakije, kada boli grlo, stavljaju se oblogi od rakije. Dakle, to kod nas nije neobično. Međutim, kako se postavlja mera? Kada je problem počeo? Kažu da prosečno razvijanje alkoholizma je potrebno oko 7 godina. Znači, govorimo o jednom prosečnom putu. Za muškarce kažu da je rizična granica 3 pića, a za žene 2 pića. Znači, žene iste težine, čak 2 pića dnevno, naravno. Žene iste težine slabije podnosi alkohol zbog drugačijeg sastava samog organizma. I konstitucije. Da, i zbog nedostatka nekih enzima u jetri koji su kod muškarca prisutni. Znači, žene sa 2 čaše, odnosno možda i čašom i pol, svakodnevno su na putu da za neko vreme razviju alkoholizam. Alkohol se najbrže razvija kada se pije, mi to u struci često kažemo simptomatski, da se otkloni neki simptom. Zato jer smo tužni, nezadovoljni, nesigurni, emocionalno potrešeni. Da, uglavnom su to neke psihičke tegobe koje alkohol u prvom koraku otkloni. Naravno, to je samo jedna zamka i uvod za neku dalje komplikaciju. Rade, kako to izgleda u Srbiji? Koliko vas okolina vuče? Šta vam nude? Šta pričaju kad vas uvlače u to da popijete? Pa jedno žestoko piće, drugo, treće, peto. To sam smatrao i sa ove tačke gledišta smatram da je silovanje. Da izvinete silovanje. Još pogotovo kako nećeš. Pa kakav si ti pevač, kakav si ti čovek da ne popiješ? Pa krene ubeđivanje. Aj sad to ubeđivanje nekako da izbegneš, nego prosto dođe čovek i prinese čašu, ali srkni malo, znaš, kako nećeš da me odbiješ, pa nemoj da me odbiješ,
Mislim, sa šta da mu kažem ja u tom trenutku? On je već popio, ja da ga uvredim ili da ga ne uvredim. Tada dok sam konzumirao, ja popijem jednu, onaj drugi viče, vidi to, pa prinese i on, a sa mnom nećeš, jeli? Pa onda i sa njim, pa koliko njih prođe pored mene, sada ako jedna kafana u proseku ima 100 ljudi, nazdravi svakom. Dok svakog ispoštujete. Ja sam patos na kraju. Ali, šta je vas nateralo da kažete ja imam problem s pićem i hoću da ga rešim i prekinem? Supruga je odigrala ulogu i rekla imaš na jednoj strani decu, na drugoj strani imaš tvoje alkohol i tvoje budalaštine u pijanstvu, izaberi koje će. Šta treba da uradim da se zakuneš da nećeš više? Znači, supruga je bila general. Ja sam izabrao decu i porodicu, zakleo se i kraj. Taj ukus alkohola, to baš i nije u početku mnogo prijetno. Pa i to prvo iskustvo kad se neko, da kažem, napije, obično ide povraćanje, muka, neprijatnost, mamurluk, sutradan. Kako? To mi nije jasno. Ja moram da uzem malo vode. Samo napred radi. To vam je sigurno najzdravije, da znate. To su strašne stvari. Suvo grlo, jel? Ali zašto ponovo krenu za alkohol? Znate, to nisu prijatna iskustva. Šta je to što ih natera dalje? Znate kako, niko ne pije alkohol zbog ukusa. Alkohol se pije zbog onoga što on proizvodi. Znači, zbog tog dobrog raspoloženja. Uliva lažno samopouzdanje, daje moć da se, pogotovo kod mladih ljudi, opet osjećaju mnogo samouverenije, da misle da su moćnije. I onda dolazi do loših procena situacija, kako u vožnji, tako i u nekim drugim stvarima. I ja ću samo, Rade mi je dao šlagvort, preka ste ga pitali, neću. Jedini način, kažu i u Srbiji, uopšte da se neko odbrani od tog teranja na pijenje kada kaže da se leči od alkohola. A jel da? Znate, to sam ja naučio od mojih pacijenata. Znači, onog trenutka kada kažu da imaju problem i da se leče, svako teranje prestaje. Rade, vi ste rekli, ja sam rekao dosta, sad je kraj i nema više. I niste posećivali lekare, niste imali tu vrstu terapije. Ali sigurno da postoji onaj moment kad vam organizam ponovo traži nešto na što je naviko, jel? To je žestoko piće. Pa koliko je to sad teško izdržati? Pa dobro, bilo je možda krizni momenata kad se iznerviram nešto ili kad ne mogu da rešim neku situaciju, pa čini mi se kao ranije popijem čašu rakije, pa sad ako su svi pijani oko mene, pijan sam i ja i onda nema veze, valja kako koga stigne i tako dalje. Šta ste vi društvu priredili kad ste tog dana rešili da prestanete da pijete? Nisu više pili alkohol nego šta? Prethodno večer kada sam se napio poslednji put, svirala mi je muzika. Tada su bili vašare čuvani po 1000 ljudi u šatorima, a ja sam trebao da pevam u jednom susednom šatoru. Ali sam svratio kod svojih kolega ovamo i normalno tu sam se napio i onda su svirali men. I onda dve gospođe su išli ono narod da aplaudira, neko evo ga radi, ono već ono. I kaže, to radi, ovaj pijani, kaže, ovaj pijani. Ne mogu da vam pokažem kako se žena izrazila. Odjedan put sam se otreznio, samo sam se okrenuo. I to je bio kinač. Se u taksi otišao za Čačak. Sutri dan se odigralo to što se odigralo. Zakleo se i onda supruga kaže sad ćeš lepo da se vratiš. Ali sam svratio opet u šator gde sam se napio, naručio gajbu soka i naterao sve muzičare da piju sok. Doktore, postoje ljudi koji zaista i duvan, jel, pušenje mogu da ostave u danu. Kažu ja sam jak i ne moram više to da radim kao Rade, ali postoje ljudi koji to ne mogu pa im je potrebna pomoć. E sad, kako izgleda to lečenje, da kažemo, od alkohola? Šta ono podrazumeva da konačno sad shvate i oni koji se možda i plaše da ih tamo ne sačeka neko, jel, u beloj košulji koji će da veže ovako ruke i nema mrdanja? Što se tiče lečenja, naravno, ono se može sprovoditi na različite načine, zavisnosti od težine. Znači, samog slučaja najčešće se počinje detoksikacijom, gde se pacijent u hospitalnim ili u vanbolničkim uslovima... Tu idu i neki lekovi? Naravno, idu lekovi koji... Ti simptomi apstinencijalne krize kod alkoholizma mogu da budu jako izraženi. Znači, najizraženiji simptom i onaj koji se, na sreću, ne viđa tako često je... Znači, delirium tremens, to je najjači simptom. Kako to izgleda? Pa delirium tremens je ono kako otprilike svi zamišljaju da to izgleda, da se prestane da pije alkohol. To su one situacije kad je čovek potpuno van sebe,
kako telasno, tako i psihički, sa halucinacijama, sa iluzijama, znate, ono kad vidi bele miševe, vidi bube ili tako neke situacije, govorim tako obično da bi narod razumeo o čemu pričam i naravno to je onaj ekstrem, ali veoma često su izraženi izuzetna napetost, nesanica, zatim gubitak apetita, preznojavanje uvek prisutno kao fizički simptom. Kada prođe ta faza detoksikacije lekovima, šta onda sledi? Kada prođe faza detoksikacije lekovima, onda se započinje dalja faza, psihostabilizacija. Lečenje se može sprovoditi ili individualno, ili grupno lečenje koje je najpreporučljivije u dnevnim bolnicama koje traju 2 do 3 meseca, koje se nastavljaju produženim rehabilitacijnim grupama, a zatim toga se lečenje nastavlja u zajednici klubova lečenih alkoholičara, odnosno u nekim od tih klubova koje postoje kod nas i to lečenje traje jako dugo. A ja predlažem da pogledamo zašto je važno i kako izgleda druženje u jednom od klubova lečenih alkoholičara. Kako funkcioniše klub lečenih alkoholičara? U klubu je osnovni princip rada, je princip pomoći do samopomoći. Šta to znači? Znači da pomognemo ljudima da sami se integrišu u sve ono što su odavno napustili. Klub ima terapeuta, da ne može biti klub bez stručnog lica, u tom smislu je važno. Prvih pola sata su te neke neformalne društvene aktivnosti, kao što je igranje šaha, igranje stonog tenisa, tako. Prosto priprema za onaj oficijalni deo. Imamo uvek temu koja se obrađuje, to je taj psihoedukativni deo. Zašto psihoedukativni deo? Zato što u okviru kluba mi imamo istovremeno i porodičnu psihoterapiju u okviru ove ustanove koja se bavi sa celom porodicom svakog od naših članova. Ko dolazi na sastanke kluba? U klub mogu da dođu svi oni koji ne piju. Ne može niko doći pod dejstvom alkohola na sastanak, ali može doći ukoliko ima dileme da li on tu negde između i tako dalje. Dolaze članovi porodica. Mi u klubu imamo i ljude koji su negde od 20 i nešto godina pa do 60 i nešto godina. Mi nikada nismo nekome rekli nemoj više dolaziti. Postoji jedini uslov koji može da isprovocira i da izazove da ne dolaze, to je da ne poštuju pravila, a osnovno pravilo je ne piti. Zašto je dobro odlaziti u klub lečenih alkoholičara? Ja sam došao ovde u klub u jednom beznađu totalnom, finansijskom, bez perspektive, bez nade, nego skore za nešto, nisam imao posla. Probao sam da radim, pijan nisam mogao ni da radim, imam i sposobnosti određene još uvek vrede, ali nisam mogao zbog alkohola da primenim to. Jednostavno nije funkcionisalo. Toliko sam duboko bio zaglibio. Znači, lekari bi trebali da znaju. Ja sam bio u situaciji da znam da lekar ne zna da postoji klub. Pa kamoli, pogotovo u domovima zdravlja. Ovo su klubovi koji su za normalne ljude. Jer čovjek kad prestane da pije, on postaje normalno. I ovo mu pomaže da postane još normalniji, da bude skroz normalno. I meni je trebalo jedan period vremena, boga mi, jedno 6-7 mjeseci, 2 godinu dana, da se povratim. Posle toga sam počeo da se dešavaju pozitivne promjene. I u porodici, i van porodice, i u okolini gde živim, gde stanujem. Znači, vratio sam se, ne mogu kažem 100% na peru koji je bio onda takav, ali maksimalno sam se vratio. A kako je boriti se sa ovom mukom o kojoj mi govorimo? Dobro zna i Anđelko, koji je sa nama. Anđelko, dobar dan. Vi već 4 godine uspevate da ne pomirišete, što kažu, žestoko piće. Da, bukvalno. Kako izgleda ta borba? Pa borba je bila duga i teška. A reci mi, kako ste rešili da se javite za pomoć i da prelomite, da prebrodite tu svoju krizu? Šta vas je nateralo? Porodica. Porodica. Zato što sam bukvalno došao do samog dna i bukvalno sam batalio i kafanu i žene i sve ostale poroke. I vi ste se obratili stručnjacima, ali tako, na prvo mesto? Na prvo mesto sam priznao ženi. Da sam alkoholičar. Ona mi je preporučila da idem u Palmotićevu. Otišao sam tamo, ali ne znam. I onda se ja presekao i to. Ali nisu prijeli lekovi koji su vam davali? Ne,
životne. Kako ste se osjećali kad ste uzeli tu terapiju koju ste dobili, jel, za borbu protiv pića? Bukvalno ni na nebu, ni na zemlji. Znači, to su bili takvi košmari. To je ona kriza o kojoj je doktor pričao. Verovatno je došlo do toga da je postala kriza. I kako se ove krize prevazilaze, doktore? Naravno, krize možemo podeliti u dva dela. One rane krize koje se dese posle prekida pijenja i koje su najintenzivnije, koje su praćeni nekim čak fiziološkim posledicama, raznim bolovima, kao posledici intoksikacije organizma, i one kasnije krize koje uglavnom zovemo psihičke krize i koje onako u struci nazivamo otvorenim ili zatvorenim krizama. Otvorena kriza bi bila nešto što je otvorena želja ka uzimanju alkohola, a zatvorena uglavnom neko neraspoloženje, nervoza koja je bez neke jasne posledice. I ono što je jako kao neki košmar, sve upravo nešto tako, neki grč u mišićima, neka napetost koja nije samo psihička, nego tenzija celog tela. I ovo što vidimo iz ove priče, da ne ostane nespomenuto, mislim da je jako bitno. Znači, krize su deo ove bolesti, znači krize su deo lečenja, jaka volja naravno je uvek jako važna, ali koliko god bila jaka ta volja, ne može se uvek sam, treba pomoć kako članova porodice, a o stručnoj pomoći naravno. Vi ste, Anđelko, zahvaljujući svojoj jakoj volji, izdržali, jel, i nastavili borbu, i 4 godine ništa, jel? Ništa, apsolutno. U početku je bilo teško, a sada jednostavno može da stoji brdo rakije, što bi rekli balonje, bilo šta. I nemate potrebu više, jel, za tim? Mnogo vam hvala, Anđelko. Mi vam želimo da više nikada nemate potrebu da se vratite na ovaj stari porok. Šta radi okolina kada onaj koga bi trebalo uputiti, jel, na lečenje i da mu se pomogne, to neće? Kako se pristupa, jel? Znate kako, teško je pomoći nekom ko neće. Znači, ono što je savjet, nikako ne treba odustajati od te namere da mu se pomogne. Ako neće, postoje samo nešto što se može na dva načina sprovesti. Jedna je mera obaveznog lečenja, tako, koja se izriče zbog toga što je neko napravio neki prekršaj zakonski, pa mu se, zato što je tu bio umešan alkohol, određuje uz neku kaznu i mera da mora da se leči. I drugi je, naravno, ukoliko upadne u neko psihotično stanje u sklopu alkoholizma, pa da mora da bude prinudna hospitalizacija da bi se to psihotično stanje rešavalo. Od svih tih pića koje su nam dostupne na tržištu, ima nekih manje jakih, više jakih, tu je, ne znam, i vina, i piva, i neke vrlo rakije, i neke, da ne pominjem sad dalje, da ne navodim, ali od svih tih grupa, koje je najopasnije, koje će najpre dovesti do zavisnosti? Znate, mnogi muškarci piju pivu pa kažu, to nema veze, to nije... Naravno, postoji nešto što je sada po Svetskoj zdravstvenoj organizaciji napravljeno kao jedna standardizacija. Kad kažemo jedno piće, mislimo na 0,15 decilitra vina, na jedno pivo od 0,5 ili na jednu čašu rakije od 0,3. Znači, to je jedan standard i to je potpuno isto. To da se od piva ne može postati alkoholičar, to apsolutno nije istina. Znači, jedno je pivo, potpuni ekvivalent jednoj čaši žestokog alkoholnog pića ili jednoj čaši vina od 0,15 određene koncentracije. Znači, svaki alkohol deluje na mozak potpuno isto. Znate, mogući recidiv. Koliko u proseku traje lečenje? Jesu to neke godine u pitanju ili... Lečenje traje 2 godine. A da vas pitam, sada kako je? Ili baš nikad više ni čašicu ne uzmete ili ima neka mera? Pa šta znam, dogodilo se par puta da sam pomalo vina malo probao i tako dalje, ali ne, sigurno ne. I kad se sastanu ljudi, hoćemo li, kaže, piti kao ljudi ili kao stoka? Jer stoka zna kad je dosta, a ljudi ne znaju. Preterati. Da li bi jedna čašica mogla da ih potpuno vrati u taj začarani krug? Znači, to je zabranjeno? Apsolutno. Verujte, posle 10 godina abstinencije od alkohola, nakon samo 7 dana, ljudi u problemu dođu na isti onaj stadijum koji su pre toga razvijali godinama. Znači, to je nešto što mozak pamti, to je nešto što organizam pamti i ta ponovna zavisnost se razvije jako brzo. Mozak alkoholičara koji pije konstantno, znači, ostara mnogo pre nego mozak nekog prosečnog čoveka. Znači, utiče, što kažu, i na pamet. Apsolutno. Demencija se javlja čak i po 10 godina ranije kod ljudi koji piju nego kod onih ne piju. Do kakvih sve to zdravstvenih problema može da dovede alkoholizam? Znači, pričaju o toj cirozi jetre. Znači, ciroza jetre kao jetre prvo što strada u alkoholizmu. Veoma često to je i pankreas.
akutni pankreatitis može biti čak i životno ugrožavajući. Znači, čir na želucu, čir na 12-palačnom crevu, oboljenja celokupnog digestivnog trakta. Znači, veoma često stradaju krvni sudovi, pa ćete mozak videti... Mozak strada. Mozak ćemo ostaviti za kraj. Znači, veoma često ćete videti kod ljudi koji piju onako izraženu vensku šaru, kako na licu, tako po nosu. Znači, jednostavno, krvni sudovi su stalno prošireni i to dovodi do njihovog oštećenja i na taj način postaju vidljivi i golim okom. Znači, da, ti ljudi su obično ružičasti u licu. Apsolutno, šećerna bolest, odnosno dijabetes je nešto što je prisutno kod alkoholičara u mnogo većem procentu nego kod drugih ljudi. Rade, koja je vaša ohrabrujuća poruka za sve oni koji možda imaju problem sa alkoholom? Za sve ima leka. Ako čovjek hoće, sve se može. Prema tome, nema nikakve tu filozofije. Tačno, tako. Tačno, da ili tako. Ne? Bravo, odlična poruka za kraj. Dakle, hvala vam mnogo. A vama ću reći samo jedno. Da živeli i uzdravlje ne govorite samo kada pijete žestoka pića. Probajte i sa nekim drugim napicima.